dobroveče, dragi prijatelji, dobroveče komšije, dobroveče građani Alisica u okviru kulturnog leta koje traje još od 15. jula. Večeras ćemo da vidimo možda najneobičnije večer od svih večeri. Gledali smo kulturno-umetnička društva, gledali smo pozorišta. Večeras su gosti na kulturno-umetničkom letu Alisica 2016. Devojke, uglavnom devojke i samo devojke iz udruženja Radinost Alisinac, naše manekenke mlade. One će u nekoliko navrata večeras pokazati modele koje su izradile isključivo žene koje su aktivne u udruženju Radinost. Dakle, ne postoje modeli tuđi, sve što večeras budemo videli, apsolutno je domaće izrade. Ajmo da ih pozdravimo jednim aplauzom. Ja ću biti vaš domaćin, možda ću nešto da pričam, možda ću nešto i da pevam na vašu žalost, nikad se ne znam. Naravno, tu je krivac i jedna žena Živica, gdje ću poslije da pozovem. Manekenke su spremne, muzika je spremna. Ajmo, devojko, ulepšajte ovu pozornicu umjesto mene. I'm gonna make you mine.
Ja sam se mnogo zamorio. Po njima vidim da su trepavice na mestu, štiknice su tu, make upijeta, da. Devojke, udruženje Radinost, naše mlade, lepe, manekenke, izvolite, ajmo jedan aplauz za njih isto, I'm gonna go get some more.
Thank you.
Kulturnog leta na učešću.
Mislim da je red da se još sa nekim članicama izjumio samo sa, ali aj sad ne veze. To su naše devojke iz udruženja, modeli su udruženja Radiost, naše devojke koje su večeras bile svakako najlepše i najšarmantnije. Marko Markoviću, dozvoli tebi uručim jednu zahvalicu. Ovo je šef orkestra, pa ću njemu da dam zahvalicu za taj orkestar. Ljudi, sad će orkestar doživjeti jedno kolo. Devojke, hvala vam, bile ste prelepe, elegantne i ekstra. Bilo mi je zadovoljstvo da se večeras družim s vama. Publiko, vidimo se sutra u 20 sati. O Žeži možemo da igramo kolo ako želimo. Ajmo na pozdorište.